Drago mi je da mogu da vidim uspešne sportiste i u ime gradske uprave i moje lično ime kao Beograđanin želim svima vama da se zahvalim. Da se zahvalim Savezu za školski sport, a naravno profesorima, nastavnicima fizičke kulture i direktorima koji su omogućili da deca idu na takmičenje, takođe dugujemo zahvalnost, ali najveću zahvalnost dugujemo sportistima. Na ovaj skroman način želimo da vas nagradimo i naravno da u buduće postignemo još bolje sportske rezultate. Pre nekoliko dana smo nagrađivali učenike koji su na republičkim takmičenjima osvojili nagrade iz određenih nivova znanja, takođe su bili tu i određeni sportisti, sada posebno samo preko Saveza za školski sport. Naša jeste ideja da se što je moguće veći broj dece bavi sportom. Mislim da Pirot ima dobre uslove za bavljanje sportom i to iz svih sportova, da imamo dobru infrastrukturu i ja mislim da ovih dana preko 1000 i više ljudi dnevno na bazenu pokazuje da nismo mogli više ni da zamislimo Pirot bez bazena, pogotovo otvorenog i zatvorenog, ali naravno mi želimo da i sve druge sportove pospešimo i omasovimo, zbog toga radimo i školska takmičenja i naših takmičara na republičkom nivou i Božićnu školu sporta itd. itd. Voleo bih da osnažimo kadrovski i trenerske potencijale, to nam je možda sledeći zadatak, ali da ne idemo i da ne širimo temu na druge stvari. Skupili smo se zbog vas, deci iz školskog sporta, još jednom čestitam. Možda bi bilo dobro da čujemo vaše neke utiske sa takmičenja ili predloge da bi mi mogli da poboljšamo da imamo još bolje rezultate. Hvala vam u svakom slučaju.